Evo ovdje smo u ulici Ciklama. Ovdje su ljudi koji žive u ovim višim dijelovima imali problem sa vodostavdevanjem. Znači, tokom dana, pogotovo leti, nisu imali opšte vode. Tokom noći jako slab pritisak. I u dogovoru s mesnom zajednicom, evo, napokon smo rešili da i taj problem bude razrešen na neki način. Uložili smo negde oko 800.000 dinara. Ugradili hidrofonsko postrojenje, to znači dve pumpe, automatika, doveli električnu energiju bez koje naravno nema posla i napokon rešili taj problem. Znači, 20 kuća ovde koje nije imalo uredno vodosnabdevanje od pre nekoliko dana, čini mi se najnormalnije kao i svi ostali delovi grada, je uredno snabdeveno vodom. Drago mi je što smo taj problem napokon rešili. U suštini mi u Pirotu nemamo prevelike problema kada je vodosnabdevanje u pitanju, ali evo i te neke sporadične probleme na obodu grada čini mi se uspešno rešavamo.